Hristos voskrese! Vaistinu voskrese! Braćo i sestre, neka je blagosloven i spasonosan za nas današnji dan. Slavimo vaskrsenje Hristovo, a to znači da više poslednju reč nema tama, poslednju reč ima svetlost. Poslednju reč nema tuga, poslednju reč ima radost. Ni nepravda nema poslednju reč, nego poslednja reč pripada pravdi. Usamljenost, samoća, nema poslednju reč, nego zajednica ljubavi između ljudi i Boga i u Bogu ljudi i ljudi. Poslednju reč svakako nema neprijateljstvo, nego prijateljstvo i bratstvo, jer smo stvoreni da budemo braća među sobom i prijatelji Božji. Poslednju reč nema laž, nego istina. Poslednju reč u našem životu nema greh, nego vrlina i dobro. Zapravo poslednju reč nema zlo, nego dobro. Jednom rečju poslednju reč nemaju demonske sile i njihovi porodi, nego poslednju reč, braćo i sestre, ima Bog. A to znači da poslednju reč, danas to znamo, nema smrt, nego život. Slavimo Pasku Gospodnju, a to znači i Pasku našu. Vaskrsenje Hristovo iz mrtvih i u njemu vaskrsenje naše. Želim vam svima svetlosti, radosti, istine, pravde, zajednice, mira, ljubavi, života. Vama, to je svima nama koji smo ovde sabrani, svim našim srodnicima, našoj braći i sestrama gde god da se nalaze, ali i čitavom svetu, svim ljudima objavljujemo danas, želeći sve to isto, Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse!